Zdravo svima i dobrodošli u naš novi video. Danas je badnje veče, bez badnje da... Jo, ljudi, šta je ovo? Zanemarite ovo što tu igaju od malo pre i što svadba je, pa sviraju, pevaju. Gospodin otvara pivo. Badnji dan je, badnje večer ću da snimati Božića, a pogledajte vi ovo. Ovo je gospodin Prason. Praze, jadno praze. A ovde moja draga mama, tako je, pripremam svašta. Vidite ovo kako smo već poređali. Imamo i ruže i sve, voće. Moja. E sad, ovo ćete nam... A stavio frižiter, banane... Ne, ima već. Napunila sam ga već. Ovo je salata za ručak. Naravno, za večeru bit će tu svega i svačega, i ribe i sve. E, ovo ću isto da otvorim. Vidite, 5 evra. Sad ćemo i ovo da... Ovaj luk i ovo sve stavljamo. Važi. Da bi stavila stonjak. Jo, jeste, nisam stavila stonjak. Gde je stonjak? Gori, ne. I ovde smo stavili ružice. E, ovo sam ispekla i ostalo je u vrijedni, nisam gledala. Ko je? Kako se zove? Wow. Jo, ljudi, vi čujete ovo? Užas. Sad će kola zarao. Došla sam ovdje da gvirnem. Šta se to dešava? Farba neka, jo. Nastavite. Reksin tata, da gleda. Evo. I ovde radno. E, dovoljno je ovo. Da, a? Pa koliko nas ima? 6-7, da moramo da stane. Ljudi, gle. Mama nešto provjerava, evo gleda, malo je priljevo. Vidiš, ovo je izgorelo sad. Ne znam, bel vuče. A kako se to gledaju? Ej, ti skoži. I šta sad trebaš da vidiš? Šta treba da vidim? Da li... Treba svetlo. Ne, ima rupu. Mama, znaš ono kad veštica gurnula? A tako ona, i vidi Maricu. Sređena, molim te da vidi da dođe. Da li ima rupu? Snimi. Stavit ćemo blic i sad ćemo da vidimo, nismo nikad palili kamin. Jo, počne se da mi nešto nispadne. Viš da je rupa? Da. Da se vidi gore. Pa ne vidim. Rupa. Ne vidim. Ajde, idemo sad na snimak. Joj. Čekaj, mama, čekaj. Da snimim. Jo, mama, ću da padne da nešto. Jo, plašim se. Da sam ga otvorila. Jo, mama. Čuti. Šta slučeš to? Čuješ? Da. Zatvara ga i otvara. Ovo znači otvoreno. To da ga zakače tu. Da, znači možemo večeras da palimo vatru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. I ljudi, upravo sam se našminkala. Tako da ćemo sada krenuti do crkve. Idemo da uzmemo badnjak iz crkve i tamo da kupljaju se uglavnom naši ljudi svi u crkvi pre
pa prije badnje večere. Tako da ja sada idem dole, da vidim da li su svi spremni i da krenemo. A? Golem ću teći, ideš. Šta si rekla? Golem ću teći. A, no, no. Šta ti se desilo? Ovo je otvoreno sranje. I ja. A, ti nešto vezano za zonu Zamfirovu. Pa je na tebe. Aki, jel si spreman? Jo, pa ti rendaš jabuke. Joj, možda moj dedetana da to izrenda. Šta? Preko jok ja, moj dedetana da to izrenda. Et pour les hommes bienveillants entre eux, oh, quand les hommes... Kuvano vino se služi i dobili smo posluženje. Muno ljudi. Šta je ovo? Pitam! Aleksa! Jel se tako pali vatra? Ljudi, vidite prase. Mogu tako, zdravo. Ljudi! Marija je kupila poklone. Ali neće da mi da, da otvorim i da vidim. Ne snimaš spavnike? Molim te da vidim samo, samo kako su zapakovani. Ne. Još nije 12. Idem da vidim kako napreduje prasence. I šta rade? Napreduje. Božiće, Božiće. Mi smo se sad ljubile. Sačekali smo Božić, mami nije dobro od ribe. Lego je da odmori. Oni peku prase. Što je to? Hoće da me sipaju vodu, on ovako. A, hoće vodu, ja ko bi žičinio. Ne, onda kada popije vodu, on... Oh my god. Hristo se rodi! Vaistina se rodi! Vaistina se rodi! Nije dobro! Nije dobro! Lako je tebi, dođu vama da viš kako je meni. Si nešto bolest. E, ali sa br! Jao, ljudi! 15 ljudi koji su radili, na tečno su. Ja sam upao s tim i pitrinu da mi pečemo da stiži svaki dan. Ali, on uhvati, ako vi pre, ako vi pre... Jao, Bože, kakvu ja privilegiju imam. Da. Jo, daj, daj. Da. Nam padne prase, ljudi. Hvala bebo. Da hrska. Jel si tada da hrska? Da. Hrstam čuo to sve. Srki, za malo da padne prase. Gdje da padne? Na pod. Dole, najno sam stavio nogu. O, dobro. Da padne, padne. Ne može stavio sam akumulator. Ko bude da se može da se namaže rovak? Šta je to? Ljudi, Božić je. Svi nešto radimo, pripremamo. Evo, Nađa ovdje sprema za česnicu. Inače, Nađa je stigla. Ćao, Nađa. Aleksa pravi rola. Da. Pogledajte. Mamo. Mamo. Prelepo. Gledajte, ljudi moji. Ljudi, ali stvarno, recite da ovo ne valja. Recite slobodno, ako smijete. Pogledajte kako je majstore, imamo like. Eto. Radimo po poručbini. Pogledajte. Pa ovo vre nema ni u Mladenovcu. Ostaj mi u Mladenovcu.
Ne znaš. To nema ni u Stopanji, srećo, ne Mladenovac, Stopanja. Stopanja je najpoznatiji. Bože, ja to nisam tamo bila, morat ćete da me vodite. To je... A? Selo, ali kao varošića, malo, malo veće selo. Gde ćeš jedan ovaj? Šta? To je sve pored puta pečenjara, u pečenjaru imaš 50 pečenjara. Ja stvarno smo ga isekli. Da, da čujemo. Evo, mama je kupila poklone za moje devojke, za moju Anđelu, Nađu i moju Maliju. I evo, Anđela, izvolite, za tebe i Aleksu. Mari sam dala za nju i Ajmina. Sad ću da dam Nađi za nju i Marka. Wow. I da vam sve u životu sija, da vam sreća prvenstveno sija kao zlato. Wow. Da budete srećne prvenstveno. Hvala, mama. A posle se ostalo. Obećavamo. Obećavamo. Da. Marija, moramo da vidimo tvoj outfit, brzo. Morate da vidite koliko je lepo. Kao jelpica. Ovo sam čuvala, baš sam prvi put za Božić. Nikada sad nisam lupa. Osim za sliku, naravno, videli ste moje legislatore. Prelepo, ljudi. Nogi ste lepa. Jeste, baš mi se sviđalo. Ja. Baš ti Božićna. Baš mi je Božićna, da. Malo nam je pola pocrnela. Ne znaš ti kako sam ja ređala. Ovako, tu imam tri pačeta, ovdje imam po četiri. Da, ti se šta nadala? Ne zna, zato što je okrene. Pa ne zna ona. Vi mi kažete odakle da vadim. Ja ću sećam pačeće, vi mi kažete počni odavde. I onda idem ovako u krug. Ili počni odavde. Bitno. Razumeš? Ajde, ti ćeš da kažeš odakle ću da počnem. Hoćeš, hoćeš? Hoćeš da kažeš. Ajde. Ajde. Ali ja ovdje ne znaš. Nisam bila tu. To ti kažem. Šta misliš da Uroš dobija paru? Uroš dobija u sebi paru. Wow, Srbija. Ja ima za mamu da... Probajte i gibanicu. Evo, malo mi se prepekla. Nema veze. Da mi pokažete. Neće. Samo YouTube da se to vidi. Jao, jest. Jao. Ajde. Ja mogu da izvadimo ovako prepačeno. Juu, mama. Da ćemo moći da i jedemo. Nema veze, malo se ću. Ti malo da zvara. Ja još malo, čupila. Nije se to desilo pre. A kako znaš koliko? Pa evo, obeležila, vidiš ovdje obeležam. Čime si obeležila te? Pa sa hrojom ovdje. Aaaa. Vidiš linije. Da sam guba. A ovdje ne? Pa treba mi 11. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Ja sam treba jedna vijuškica. A? Zato sam i pekla u ovom. Uvolite. Anđela. Ja ću da biram, ajde. Tu. Ajde, prvo ide. Kome? Bogu. Bogu, ajde. A kako se ovo piše? Kod nas je ovako, svaki... Kod nas nije tako, ali... Pa da. Kako je kod vas? Ali slično. Dobro, ajde. Tu ide Bogu, ja ću se da... Ti vadi za drugoga. Ajde. Nemo da mu nosiš, če to ćemo sami. Činjenicu gore imaš. Ovo je povređen krastić. Tinka ovdje nema. Bravo. Ima. Evo ti nožić. Kako izgleda? Pošto je jele. Hoćeš jednu viljušku, čekaj. Može viljušku. Ne, zašto je? Evo, viljušku. Para? Aki, ostavi da ostanu ti parčići, možemo i da jedemo. Pa dobro, nema vesne, treba. Tako treba, tako mira. Nije, to je kvar. Šta je to? Eto, imaš tu nacrtala. Pa ja ne znam, pa to je Nađa crtala. Sad ću Nađa. Nađa! Ali ovo nema deo. E, slikar. Slikar. Ajde, ovo je prvo parče. Evo ti. Ne znam. To je neko drvce zvanio. Zvadio je. Ja, nije dobro. Ovo je to od kuća ono. Ubaj smo. A ne. Evo. To je kuća. Kuća. Kuća Bogu. Bogu kuća. A kako da pišem? Piši kuća. Ovdje, ovdje. Kuća Bogu. Ne, ovdje. Aha. Znači... Bog, kuća... Ali treba još jedan tanjir. Treba još jedan tanjir. Ne, ne. Ovo samo stavlja i to što si izvadio. Dobro. Onda sljedeći je... Sljedeći je... Pa, sljedeći je... Bogu, kuća. Kuća, ajde da. Ajde u kuću, šta dobijamo u kuću? Aki, šta dobijamo u kuću?
Evo ga dozvale. Ajde. Neka grančica sa tri. Sa tri? To je mir. Mir! Mir ako mi je! Ovo je navestajka. Dalje je Tinka. Ajde, Tinka. Gdje je put namjernik? Putnik namjernik ide na kraj. Aha, okej. Okay. Tinka. Tinka. O, evo ga. Ja u paru dobila svaki put. Ne, grančica. Pa je, navesti treba. Da. O, ko se znači, tamo šta je ovo? Šta je ovo? Mi tamo da vidim crteže, ovo je pola. Gore pola. Ovo, sreća. Tinka, sreća! Sljedeći je Anđela. Je li Anđela? Ja, da. U njoj najveće. Ko nije para. I to je namješteno. Jel, para. Molim te da je kod mene para. Nikad ne mora da imam živ dinar. Nikad nisam dobila. Ja, nije. Ja sam škratica. Šalim se. To je obično puno putovanje. Opa! Ići ću u Srbiju. Ima da radiš malo. Pa to, u dve smene da radiš putovanje. Aleksa, ajde. Znači svaki mjesec neko putovanje. Daj Bož. Ali za što nis dobio paru? Opet neka grančica. A tebi je pripas. Ljubav. Koja ljubav? Aleksa je dobio ljubav. Moja ljubav. Jesi dobio ljubav? Da. I još veća ljubav. Sad je Nađa. Nađica. Po. E? Ok. Je li to dren? U, nešto se zapalilo. To je bio dren, jel da? Nađi dren nuz. Zdravlje. A da? A što sam beše ja dobila? Putovanje, Anđela. Jeste. Putovanje. Dobila zdravlje. Šak se sviđa mi se. Zdravlje. Zdravlje. Nađa. Marko. Paru. Marko je dobio paru. Ne, ovo. Bajke. Jeste. Zalepila se paru. Paki. Daj 10 eura za srđene. Evo ti srđene. Marko, da mi si paru. Bravo, Marki. Neću da se lepi, posle ću da izvadim. Dobro, Marko, param. Ne daju ti paru, Marko. Dalje, Uroš, je li? Uroš, da. Ko je ti to redom ideš? Da gdje sam pošla ovako u krug i ovo pa sad. Aha, okej. U krug, kako ide ka zajedno. Je došla k pa da vidi ti? Da. Neka rakšta. Šta je to? Sa dva. To je voće. Čako! I to ste stavili? Da. Eto. Kruške, jagode! Srđan. Srđan, šta? Oba svi, ne? Nešto debelo. To debelo je uspeh. Uspeh. Ja sam vam bio uspešan, samo što niko ne vidi. Marija? Prašim se. Čekaj. Čekaj da su veliki. Primamo! Oni deli to da nam bace Anđele. Baci mi! Jesu da sam ja djela! Kaj ne čuva, oću! I putnik namernik. Ajde! Bože! Stres u životu. Stres u životu. Nema ništa. Eto ga tu možda se stres. Znala sam. Pa nema mi znala. Znala sam. Ja sam ti rekao na prava sam 11, rekao sam 11. Jeste. Nije bre, ima, proveri. Nema, ja sam samo 11 napravila. Pa 11 ti treba. Ali 11 je Marija. Žane, krema ništa, to me znači. No, evo ga putniku gore. Evo ga, izvinjavam. Ima bre, tako. Posao, to je posao, ja mislim, to je samo ostalo. Da, posao. Putnik namernik, posao. Znači, bit će posao za sve. Donosit će nam posao. Jeste, putnik namernik će da donese. A ko je bio putnik namernik? Ko je došao prvi? Nađa! A ja sam putnik namernik. Da, ti si donela. Ja odobila sam posao, može, to mi treba. Evo, dajem vam svima puno posla. Hvala. To je to! Da ste mi živi i zdravi. Švi! Kako je kod vas? Stavite svuda, bilo gde i lomite. Nema to kod nas.
Svude drugačije, pišite nam vaše običaje, kako vi radite, vaše navike, tako da idemo da spremamo dalje, dolaze gosti uskoro. Putovanje? A kaže, ti se dobilo ovo. A mama pare? Jo, mama. A kaže, šta si dobilo ovo? A šta tata je? A kaže, šta si dobila ti? Eto, i dobro kaže, treba njivu da prodate mama pare. Ne, sramota je, sramota je. Ajde! Kaži, kaži ko smije. Dezert, ja ću da ga. Ti si kuću. Čekaj, tata. A tata? Će da se vidi u video. Tata zdravlje, super. Ne smijem da kažem. Kaži! Kaži! Daj da kažemo mi u prinovu. Znaš što sam dobila ovdje? A ti se dumruš od smeha, prinovu. Pa ne mi je bilo. Evo, umrli od smeha. Čuti, lepa. Stres u životu. Ajde. Ko bi bio dobro za vas pitaču, samo prevali djecu, ono treba. Slušajte, slušajte, najbolji poklon kad već postajete odrasla osoba i stvari koje vas interesuju da dobijete su zlatan esen. Kako smo dobro zajedničkim snagama, ono svega ove make pravila, a Lili Kipe sam ja kupila, ali ne bih se setila da ih ovako upakujem. Ja volim sam već, uvijek gledam nešto. Prelepo. I ja volim dekoraciju, baš. Imate tutorijale na YouTube. Eto. Ja ovdje seckam ljudi rolata. Ljudi, poklani, dobili smo poklani. Evo sreće, Kika. Aleks, želi ti si. Koje sreće i vazice. Šta si dobio? Ajme. Ja, vidi, ja sam dobila. Daj mi cvazne cveće, evo. Vidi, ne lepše ruže. C'est des trucs Dragon Ball Z. Mais non. A čekaj, ajde neko od meni prileve ruke. Evo da vidiš moje poklone. Ajde, wow! Ali Mara rekao ovo da smršam, ovo mi je mera. Dobila sam bojice za Bojanku koju mi je Anđela kupila. Da. I dobila sam sreću. Piše budući milioner. Ja. Vini, vini. Milijarder. Wow. Nešto dermatološki za kožu. A Marko poklon gdje je? Ja sam dobio ovo. Marko je dobio ovo i to nam je mera 5 minuta da se imamo da se pomirimo kad se posvađamo. Mislim da se obljudim. Hoćeš da ti otvorim, Anđela? Da. Ti si dobila neke rukavice. To se napulja. Wow, Anđeo. Vidjeti. Wow. Aleksa? Aleksa, vidjeti se. Wow. Da vidim, da vidim. Volim što otvaram i tvoje poklone. Wow, jako se lijep, sviđa mi se, noteš. E, reci da je Marko i kod njega kući. Išli smo da tamo osjeti u česnicu. I Marko meni u kolima kaže, pazi sad kad i tamo dobijem paru. I dobije paru. Svaka mu čast. Aleksa gleda filmove. I kulira. Wow. Kako se zove? Sangoku. Može ga nešće. Evo ga nas. I opet to. Kum! Hvala, Marija! Volimo te! Hvala i mene! Hvala! Sretan Božić! Hvala! Šta je za sobu u cijelo? Šta piš, da vidiš? Šolja za kao. A, da je to lepo. Sretki, ja mislila da sam pogodila šta si ti dobio. Ajde. Ja sam ja. A smijem, ne? Smežem. Šta je, ovo ne mogu da otvorim. Da cepam. Dživi pidi šeljela, pa ne. Ma ne, već ću ostati. Drugo malo ne izvijesno. Ajde. Si kva? Da vidimo!
Ja znam. Znaš što mi treba? Ja sam babu najboljeva džabe. Okreni, bre! Fredzane! Ljudi, spremno je sve. Ja moram da se pohvalim. Pogledajte kako lepo izgledam. Znači, ljudi moji, baš smo se potrudili. Realno... Nije valjda. Ko može da nam parira? Kakav smo mi tim? Niko. Niko. Ajde. Hej, čorba! Sarna što je slađa napravila... Da ćemo da je serviramo. Ada, ovde je čorba, sve veće. Ano, su čuke prije što nisi jeo čorbu, da okraji čorba. Evo, možda... Ne, ja Aleksa, reko da ja, čorba. Wow! Kako je to? Pa ja već cheesecake. Mi smo pravili, ovo smo kupili. Gosti tu. Bravo! Mama koja sama sebi zviče, wow! Karo! Nemoj mene, samo kako prevrćemo očima.